Jesu li vaspitači spremni i hoće li zaista krenuti od 1. septembra realizacija po novim osnovama programa? Stigao nam je dopis iz ministarstva. 15. septembra bi trebali da počnemo sa obukom. Obuku će da sluša 60 vaspitača. Obuka će da se održava subotom i nedeljom u našem vrtiću. Dokle će da traje, još uvek to nije definisano. Mi i pre te obuke pokrećemo nešto što možemo i sami da unesemo u rad sa decom, jer naravno imamo vaspitače ne samo koji imaju dugogodišnji tu vek trajanja i rada, nego imamo i vaspitače sa 7. stepenom koji su već ušli u tu priču i u te promene. U stvari ceo taj program imamo, ranije smo dobili kako sve to treba da teče. I mi smo još maja meseca, mislim, krenuli ove godine da radimo na toj temi. Tako da čak smo skoro i spremni, kad krene obuka imat ćemo šta i da ih pitamo, a i naravno treba i da naučimo. I to će da teče sve kako treba.